prvi youtuber koji dođe do cilja osvaja najveću nagradu. Tako da Impe, samo mi reci, Roki, jesi li spreman, razumiješ? U pitanju je ozbiljna trka u Robloxu. A ja šta sam nego spreman, ima da te oduvam što nade. Pa tako je, Roki, halo, bola, šta je to Impe, jel to te maksimalna brzina 50, jel? Jest, jest. Pa kako, vidi meni 40. Pa nemam pojma, hajmo se trkati. Uglavnom, ljudi moji, stasca je tu, sva je normalno da sam spreman, mi lajkujte ovaj video, ljudi moji, halo. Šta je to Impe, jesi to kupio nešto, jel? Nisam ništa kupio. Ma kupio si. Pa kako si tako brz? Pa gaz, što ne, ajde. Pa evo gaz, neće brže Impe, 40 me je maksimum. Ne moguće da je velika. U stvari, 16, ali vidi ovdje mi iznad piše ovo gore čistaj. A tu ti iznad piše 40, ja nije mjesto. Pa to ti ja govorim, nije mjesto, Roki, nikako. Uglavnom, ljudi, lajkujte video, znači idimo 16 lajkova, zato što 16 lajkova, mislim 16 nam je brzina, razumiješ, pa rad. Uglavnom, joj Impe, da li je ovo brzina, čovječa, a? Ili ovo ovamo gore brzina? Šone, ja mislim da bi ti trebao imati 50, ovaj 40 brzinu ko što ja imam 50. Pa i stani, jesi ti dao gaz, daj gaz, ajde. Evo, oj, ne. Pa kako to, Roki? Jel držiš shift ili nešto? Ne, sve vrijeme držim duplo V, na primjer. Pa evo ja držim duplo V, ništa čeče. Pogledaj samo koliko sam spor, Roki, pa ovo nije normalno. Ali imam jedan subscribe, tako da koliko ti imaš? Vidi. Nula, šta ješ ti ja? Ja ću biti dobar, nema veze. Dobro. Vidiš ti on odmah. Ja ću biti dobar, znači neću ići nigdje daleko od tebe. Sad kad bude vrijeme kliktanja, pustit ću te da klikćeš do 50, pa onda zajedno isto vrijeme klikćemo. Ali također, vidim i ovdje neke petove koje nemamo trenutno, ali ne veze, sigurno sa ovim petovima smo dosta brži. Koliko koštaju petovi? Sad ćemo da vidimo, za 55 sekundi, znači ćemo da saznamo šta je i kako je, ljudi, moji braćo, moja, lagano, ova prva trka se ne važi, znači ovdje Impe nešto uradio, razumiješ, uzbagovo, mislim, izgličovo igricu, nemoj me čekat, trč samo u smetaštu. Neću, idem za tobom, nema veze, neka, nije problem nikakav. Ja budali, čovječ, vidi ovo Impe, ima nešto gifcu. Te klikni to gore desno, što ne vidiš taj čovjek što trči. Aha, dobro, ja. I sad sam treba da trči, jel de? Pa ne znam, vidi, sam trči, stvarno sam trčim. O, to vidiš, kakvi giftova ima, šta ima? Pa ne znam, ima ovdje neki gift, znači kad kliknemo tu, šta, jel možemo klimat? O, mi reci 20 subscribe-ova. Jo, 20, daj još 40. I jo, 61 subscribe imam Impe. Halo, pa ja imao dva klejma, koliko ti imao? Dva klejma, jedan samo klejma, ovo imao jedan, evo ga, za 9 sekundi se završavaš, on je tako da budu spremna klikćemo. E sad, znači sad je vrijeme za kliktanje, ljudi moji, pazi, ja sam zadovoljan, znači 61 subscribe za sad imam, ali nisam zadovoljan što se brzine tiče. Dobar si, mogu ti reći, znači moramo da budemo bolji, djecovi petovi, evo petova Impe, i jao. Koliko koštaju? I jao, Roki, šta je ovo? 200, koliko mi imamo? A za koliko se, za šta se kupuje? Pa ne vidi ovo čovječe, jel ovdje piše 20 ovdje ovih, ne znam ja. Šut za 10 sekundi kliktamo, tako da budi spreman. Kliktanje u pitanju, evo spreman rođen, spreman. Moramo i kameru neku kupit ću, nadme. Pa moramo i kameru, sve moramo kupit, znači jesmo youtuber ili nismo, bura se, evo ja klikćem. Aha, gore klikći, to, evo ga, sad izrađujemo vjerovatno video snimke. Ja, na koliko sam speed? Snimamo i to, speed, gdje mi piše speed, ne vidim max speed. Ne, 90, 100, to je to, Roki, to je to, ali treba, brate, vidit ćeš da ću biti sporiji. Znači 100%. Nećeš biti sporiji. Misliš? Nećeš biti sporiji. A, evo, ajde, eto, imaš šta je ovo, vatra neka, Impe, halo? A sad i 3, 4, sad idemo, gaz. Pa. Evo gaz. Pogledajte ovo, ljudi moji. Pogledajte masterizma, to je to. Pozdrav, braćo, pozdrav. I evo, Impe. Nije fair, konjino jedna. Impe. Prestižu me ljudi isto, ništa, znači ništa mi ne govor. Pa i meni prestiž, znaš koliko sam spor, ali brži sam nek malo prije. A šta je ovo, vidi ovo, imamo i da za klitanje ovo da upalimo, ali 350 robuksa košta, pa nismo valjda toliko izborili. A šta mi moramo? Šta moramo, buras? A kakvi smo youtuberi bez kamere, deti meni to objasni. Definitivno, znači idemo ovdje, tools i, evo dobio sam jedan subscribe, i šta ovdje, gdje kupujem ja ovo? Kako si dobio subscribe? Ja znam, prošao sam kroz zid izgleda, mislim ovu polje kao. Uglavnom, ljudi, vidite i sam, znači ovdje su ove stazice, lagano mi idemo, razumiješ, pedalamo, peču i pedalamo, ne pedalamo, nego trčimo. Dobro, isto je to, ja šuć, taj isto nije ništa, isto Impe, halo, 100 sekundi još imamo, fori, razumiješ. Ja, da mi reci, ne znam što ti reći. Kako? Šta kako, šta kako? Kako sad mi da, jel moguće da ovako teško skupiti ove subscribe? Pa izgleda da ješte, sad ću da dobijem, evo idem na novo polje i da vidimo koliko je subscriber, F2 sam sad dobio.
Dva, sad sam dva. A dobio. Nama treba što ne 100 subscribera za kameru. Pa, šta ti misliš, mislim, pazi nešto, ima ovdje neka opcija, vidim sa strane, ja bi rekao, da se shoppinguje, ako me razumiješ. Ali kupimo znači, samo od 100. Od 100, evo, kupit ćemo od 100, ljudi, moji šute, nikom eto, ništa kupim. Ne govorite, znači niste šta je čuli, tu, niste vidjeli, tako je. E, sad imam 164 subscribera, super iška, o, idemo jesti, do prvih 1000, samo polako, opušteno, oslobođeno. Pa šta ću ja poraz, pa nisam odmah koji nešto Bog zna, evo nas ovdje ljudi moji dole, vidite nas dvojica, znači tu smo, ja ne mogu tu da smo lagano, što a šta mi je sad? Ko youtuberi pravi nikad životu subscribera kupili, nismo pa u igrici pa kupujemo eto, pa ne mogu ni ja da vjerujem, ali šta ćemo, ali nema misli, veze, pazi, hajde, neka, opet, stu, znači, samo te sjeti da je ovo igrica i to je to, sve ti je jasno. Ma ja, pa evo za 30 sekundi, halo, halo, ne gledaj, 2200 impe, budalajko da. Pa ćete ljudi, nemojte davat pare na ovo, molim vas, znači nemojte davat, da vidimo 50.000, to je 50 dobra ponda, 1500 ovaj Robuxa. Ja, ma ja, ne gledaj konju, ništa, kako ti je dobra ponda, 50.000, 1500, ovo je 1200. Ma šuti, kontam, razumiješ, da budemo što bolji u ovoj igrici, za što kraće dobro vrijeme, jel tako ljudi, nećemo, tako nećemo, like to, evo, sad ćemo video, da kupimo kamericu, ajmo dalje. Icu, pa sad ćemo, znači, samo što nismo, brzina mi je trenutno 140, ali ja mislim da ovo zapravo dole nije maksimalna brzina, razumiješ? Kontaš. Pa nisam baš siguran, ne veze, nije bitno, evo ovdje kamerca, evo ovdje vidiš stotinjak, košta, znači kamerca, da ima koju ćemo da dobijemo. Impe, vidio sam tamo i free spin neki. Pa ja sam komon dobio, šta je ne ovo? Ne može se free spin, ne može se ne može, jel da ne pokušavam? Ekvipaj kamericu, daj, idemo da kliksimo. Jel to na tools, jel tako? Ja, imam vidi kamere, jel dobro? Ajmo sad, klikć, jo, Impe, sprem se, molim te, Borat. Sprem se, ajde. Ajmo, sad po dva dobijam, brate. Dva nam donose, to je to, koliko imaš sad? Odlično. Koliko imaš sad? Sad imam... Pa ja sad gorem se ne ništa povećava ne povećava se. Pa i ni meni isto, Roki, šta je ovo? Evo ga, sad krenu, evo ga, 160, 170. Moram prvo do tog ja čuda. Ja vam ova raz znači, doćem ipak još ovo jeste sekunde. Dole maksimalna brzina, tako da to je dobro. Dobro, koja ti brzina sad? O, Impe, jači si, majmune. 310. 274, jel moguće, Buraz, prije si počeo kliktat. Prije si počeo kliktat. Joj, ljudi moji. Jesi, jesi. Joj, pogledajte nas sa kamercama, ljudi. To je to, pa jesmo, pa normalno, koliko imaš, ja još 67 subscribera, Buraz. Halo? 67 subscribera, ja, otkud toliko? Pa ne znam, otkud tebi toliko, koliko ti imaš stvar, ne 26 znam, imam. Samo? Pa kako? Evo 27. Evo 68 najma. Pa kako imaš više od mene, konjno jednak smo kupili isto? Pa ne znam, Buraz, nemam pojma, te mi objasni, eto, ja, ako ti znaš, znam ja i, ali čekaj, ja sam možda prošao kroz neku polje kroz koje ti nisi stigu, a? Ne moguće da si prošao i da si toliko zaradio, nema. Je, ljudi, pogledajte kojom se ja brzinom krećem da ispade ko da stojim ovako kad približim kameru, ali dobro, ne mislim neka. A šta, držim duplove kad sam trčiš, Bogat, pa ja ništa, znači, Rocky, nikad mi lakše ovako nije bilo igrati ovu igru, vjerujem. Znači, ali da li je ovo free ovo trčanje, ali smo mi možda slučajno kupili, ali ne, nismo skontali. Ne, to je free, free, trčanje je free. Dobro, aha, koliko aha, imaš aha, ovaj friends boost ovaj dole? Men 20%. 10%, 20%, ja, kako ja, a i tebi 20%, a grev ti 1%, je li to to? Ja, tako je. To je bitno, na kojoj si platformi, ja sam sad na ljubčanstvoj nekoj, ljubčanstvenoj. Evo ga mogu klejmati ovo drugo, 40 subscribera, pa zato ste imao više pojma. Ja imam ovo sad treći, klejmo sam 60 subscribera. Jel, bogat, ja ne mogu da vjerujem. Joj, ljudi moji, braćo moja, joj, ali ovo ide, Rocky, ovo, pa ja ne znam šta ti ćeš moći još jednu kameru kupiti. Jaba, ali znam se ako dobijem istu, šta ću onda? Da li jedino dvije kamere da držim u ruci? Jedino možda kad bi peta kupio, to bilo idealno. Ej, a koliko je pet? Koliko košta pet? A mislim da košta 200. Ali stani, ja sam vidio tamo neko jaje za 20 nečega kupiš, razumiješ? E sad, ja mislim da je to subscribera bilo, kao za 20 subscribera kupiš jaje. Bogat za 20 subscribera? Ja, ali fazno nisam ga mogao kupit, ne znam zašto. Možda nisam, nisam ja dobro vidio, znači ne znam, sad ćemo da vidimo. Ajde, uglavnom, sad ćemo da testiramo. Idemo sad uskoro na sljedeću platformu, sudić po ovom dole. Ja, evo ga, imaš evo ga, preko 100 subscribera sigurno. 140 i neću ovu osmicu da kažem, razumiješ? Neću, ali to je to. Znači 274 mi je trenutna brzina, tako da idemo lagano još 17 sekundi. Joj, koliko je igrica zanimljiva, ljudi moji. Obavimo dole u komentarima, ocijenite ovu igru od 1 do 10. Šta je, šta je? Da prijeđem, ne molim te, još jedno stičeš, polje. Stičeš, to posto, još jedno poljice. Nemoj. E, 5 sekundi, ne, to je ne, to, to daj, je da li je moguće, da li je moguće, koliko sam imaš sad sve ukupno? 99, a, opet Rocky, si brži, pa bolji. Normalno, pa normalno uvijek sam gdje bolji. Gdje je, aj, od evo 20, ovdje, evo vidi nešto ga, od 20. Evo ga, to je to, mi reci, joj, bala, ja sam garant bio ova, mačku, ja, mačkica, idemo još jedno. Pa ja sam lut. Mačkica, može, još jedno. Ajde, još jedna.
Oho, rare, pig, nije pig, dog. Dog sam dobio, ja sam dog, čuj, pig, dobro, odlično. Ekvipaj ovo, ekvipaj ovo. Ekvip, ekvip i ekvip. I klik će. Evo, opa, cupa, klik će, šuti, u problemu sam, buras. Kakvom, što? Ma kasno sam počeo kliktat. Koliko imaš sad klikova? Ma i ja sam kasno počeo, evo 760. O, buras, lažeš, tak čuj, kasno počeo. A ovo ljudi... Ja kupio 3 peta budalo, ti samo 2. Pa imam ja trećeg, nego ga nisam stigao aktivirat. Aha, to, sad ga ekvip. Hajde, imat ćeš vjerojatno više od mene. Ajde, sad ćemo odmah. Čekaj. Za malo hiljadica. Ekvip i to je to. Ajde. Oj, tu smo, vidi, blizu smo što radine, vidi. E, pa blizu smo, baš smo blizu. Joj, pogledajte sad ova 3 peta. Znači, što si brži od mene? Zadatak, ne znam što sam brži od tebe. 926 mi trenutna brzina. A, možda brže ubrzavaš, ali zato će Impe imat veći top speed. Pa moguće, ljudi moji, moguće, ali ja se nadam da se to neće desiti. Nadam se da ću da skupim 100 subscribera kako bi mogao da kupim novu kamercu. I pogledaj ovi speed line-ove kako se približavaju, brate. Ja čovječe, Roki, znači ljudi, brutalno odrađena igra. Česti Impe, halo. Pa prošao sam te budalo. Nisam budalo, eto te ideš sad iza mene. E onda ne znam. Ozbiljno, sad sam me prešao, vidi, ovo je ljudi. Ne znam onda, ja tebe davno prešao. Pa jel moguće ovica, laži, 100, tačno, to je to, super. 100, evo ja, 51. Evo, 109, 109. Sad će Impe klimat gift, ja. Idemo dalje, znači idemo, braćo moja, čekaj, koji gift, jabalam, pa ja sad ćeš ti imat gift. Ali ja evo imam sljedeći za 8 minuta. Kad ću skupit 200 subscribera da kupim ono bolje jajce. Ne vezi, brate, ali kad skontaš, evo pogledaj sad kojom se brzinom krijećemo. Znači, prešlo polo ovih prvih trake, razumiješ? A imamo sve ukupno 3. Klikanje pomaže. Pa normalno, ali ti si prije počeo kliktat malo prije. Balan, što nije u redu. Živo mi interesuje, znaš što mi interesuje, brate? Kad bi kupio ovaj autokliker, koliko bi on nakliktuo, razumiješ? Znači, sa ovim autoklikerom koliko klikova imali? Košta puno. Pa nema šanse, ne dam. Koliko košta 1000 subscribera, da vidimo, pa bolje kup 1000 subscribera, realno, brate. Ako pogledaš za početak možda jeste, ali ovo kasnije dobro dođe. Pa neću šta kupa, teka, hvala, ja ne dajem robice. To je to, koliko imaš sada ovaj subscribera? 104. 104, ja 153, znači idemo lagano, Roki, znači samo jako, lajkuj video ti, nemoj da me zezaš, znači odmah, i to je to, halo, 35 sekundi još, 35 sekundi. Gledaj, koliko imaš sad subscribera? 183, ti 200, jel da? 194. E pa tu smo, dobro je, realno, brat. E pa mi smo na drugoj traci, nismo ni skontali, čovječ. Ne, stvarno, da li ćemo uspjeti stići sad ovam, dobro, da li, daj molim te, sam da pređemo ovdje, da dobijem koliko subscribera. Ne znam ni ja. Možemo sad jaj kup, čone. I od 200, jel? Što ga Goka daje. Od 200, ali da li ću ja stići 10 sekundi imam do sljedeće platforme, znači pitanje. Dobro, to je to, mogu da kupim. Znači slučaj me ovamo. Kupimo sad sljedeće jaje i to je to što tiče prve epizode. Vi ukoliko želite još epizoda, napišite nam dole. Logično, tako je, ljudi moji. E, da vidimo gdje je jaje. Halo. Common sam dobio. Evo ga, ja znači vrtim. A, lemur. Lemura dobio. Pa zašto, Bože, zašto dobio ovu čovjek? Ajoj, ne mogu da vjerujem. E, nekom ponudio neki trade offer, ja budala nisam prihvatio. Ja. Evo ja ću prihvatiti. Pa ja ti prihvati, normalno, pa to je to. Pa to je to, ljudi moji, znači spremite se sad. Uglavnom, čuj, spremite se, to je to, Impe, dođe ovamo. Dođi, ništa ne klikći, dođe ovamo. A, nećemo još. Nećemo više, ljudi moji, to je to što tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, like, share, subscribe, posjetite im padna. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.